Ta prva knjiga, Ovo telo je hotel, je ispovedna poezija. Njen čitav sadržaj je samo izašao iz mene. To je bila nužnost i u toj knjizi sam ja pokušala da oslikam uticaj figure oca koji se kasnije prenosi i na izbore partnera i na neke druge obrasce ponašanja. Onog trenutka kada je to postala knjiga koju drugi takođe mogu da čitaju, to više nije bilo samo moje, već je pripadalo i svim ostalima. Kad se mesec, dva igramo porodice, budemo srećni i onda samo ustaneš, opereš zube, namirišeš se, odlučiš da se napiješ. I to traje, i traje, i traje. I opet u krug. Onda ne živiš sa nama. Pijemo kapućino po kafićima, jedemo voće, puštamo ploče kod tebe, pa posle ne zoveš po mesec dana. Jednog popodneva zazvonio je telefon i stigle su vesti. Imao si zelene oči. Moje lice je tvoje lice. Izvini, ali ponekad je bilo tako teško voleti te.